nivo, ne znam, kaže, bivši ministar, jeste. Bane Nedimović je jedan divan mladi čovek koji se bavi fudbalom ceo život. Igra je amaterski fudbal i dosta poznaje podlogu. I uvek je na liniji fudbala. Zatim, da pričam o Pižonu, ne treba pričam. Pižon je veliko ime. Verovatno će dobiti neku funkciju oko rada sa mlađim kategorijama. Tumbaković, poznato ime. Poznato ime fudbalsko, mada ja cenim i Muslina koji je u ovome drugome timu. Koji još od tih ima? Ima jedan privrednik koga ja ne znam, kažu da je divan čovek i sposoban čovek. A u ovome timu drugome, ja sam rekao već to u štampi, da je šteta što nije u našem timu Vukadinović. To je jedan divan sportski radnik koji je napravio u jednoj provinciji stadion i klub dobar. Kažu da je dobar i privrednik ovaj, kako iz ove firme, jedan kaže... Da, sad ste rekli u vašem timu, znači ipak ste u timu. Ne, hoću da kažem, u ovome timu, nikome ima tamo taj jedan čovek koji je divan. Tako je naše mišljenje o gospodinu Simoviću i on je isto na listi za člana izvršnog odbora. Koji je Simović? Dragan Simović iz Subotice. Bolje da ne pričam. Pa znam, zato znam šta ste pričali, zato vas i pitam. Kako je moguće, ja sam gledao vaš nastup gospodina Mitija. Pa nije on u timu, nije on u timu. Kako nije, on je predložen za člana izvršnog odbora. Ne, to je drugo izvršnog odbora. Ima jedan... Kako je drugo? Pa to je najviše telo koje između dve skupštine donose odluke. Ja imam moje mišljenje, nije za ovu emisiju. Ne, vi ste ga rekli već javno. Ja sam to gledao juče emisiju kod gospodina Miklije i to što ste rekli, ja mislim da je tužilaštvo trebalo poslije toga da se uključi u istragu. Javno, ta grupa jedna kladiončara što je ušla i taj čovjek je na spisku gospodina Đajića u timu. Ne, ne, to je, ima jedna grupa, predsjednici regiona, oni automatski. Nije tačno, nije tačno. Pročitajte statut. Statut kaže 4 predstavnika regiona, ali ne moraju da budu predsjednici, čak ne moraju da budu svi iz istih regiona. Ali preporučuje da budu. Ne preporučuje niko. Nama je prošli izbori nisu uspjeli, kad je trebao da bude biran predsjednik u novembru, pred svetsko prvenstvo, nisu uspjeli, zato što je bio napravljen ovaj izvršni odbor bez tih ljudi. To nije tačno. Vi znate zašto nisu uspjeli prošli izbori. Nemojte, gospodine Đoriću, se vraćamo. Znate, dobro, nemojte. Vi kad nemate jedno rešenje, vi pišete i lažete. Ne, ne pišete.